Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, ne odoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je jedna od najpoznatijih glumica, Neda Arnerić. Ja prvo da pohvalim glumačke ambicije mog sagovornika, nisam znala za iste. Pa hvala vam, ali ja neću da se bavim glumom. Ajde, objasni. Joj, što vidite na mene? A slučajno, stvarno, nisam ja to želela. Dobro, evo opraštam vam. Nego, čula sam da se ponovo vraćate u politiku. Otkud to? Volim kad me uzbude, kad plačem, kad me izmeste, kad zaboravim ko sam, gde sam, šta sam. Pa ja sad uopšte ne razumem. Što vi opet hoćete da budete u policiji? To je tako ušlo u moj život nekako neprimetno. Kao kad kupite novi kaput, pa vam u početku malo vas, pa se on smekša. Ja vas ništa ne razumem. I molim vas, ne udarajte u taj mikrofon. Dobro, pustimo mamlaza. E, tako. Lepo se pomerite od njega. Nego, teo sam da vas pitam. Što cijelu emisiju držite ovaj uveli maslačak? Bacite to, Nedo. Mesto što, ne znam, koristite tamo neke lilulice, milulice, travice, ovo je bolje nego to. Potpuno odlepiš. Ljudi, ja ne znam šta je s ovom Nedom. Mislim, tu sam se malo pocepala na dva dela. Dobro, bila je ovo Neda Arnerić. A mi se, dragi slušalci, čujemo sutra. Nadam se da ćemo imati više sreće sa novim gostom. Kraj priče. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.